Dobrodošli u moj vlog. Posle 6 mjeseci moj specijalni gost je moja sestra. Tara! Dakle, nismo snimale od aprila mjeseca, vjerovali ili ne, sada je oktobar. Anita je obećala da neće da remeti dobro delo ovog vloga, odnosno atmosferu koji moj dom pruža za snimanje ovakvog događaja. Obećala je da će da bude dobra, da neće da krši pravila, zna se koja su moja pravila kad se snima vlog, jel' tako? Tako je. Nemoj, nemoj da mi dolaziš, pusti da sam sa sobom ostanem. Nemoj, nemoj da mi dolaziš, hoću da nestanem. Vraćaj se ovamo! Crveno vino. Da. Ona misli da samo ona sme da se ponaša nepovezano, suludo i pomalo ljudskasto u ovim vlogovima, ali to nije istina. Naši džemperi, imamo ih zahvaljujući tebi, ti si ih donela iz Beča. Yeah. Dobro, toliko o improvizaciji i nepovezanosti, a sad reci zbog čega smo ovde? Da bi se družili u što većem broju. I? Da bi radili kviz. Kviz? Kviz, okej. Okay. Radit ćemo Disney kviz. To ide sa našim godinama. Dobro. Ja imam sveže 30 godina, ti imaš malo samo više. Samim tim logično je raditi Disney kviz. Da. I ide kviz. Which Disney princess are you based on your zodiac sign? Koja ste Disneyevska princeza na osnovu vašeg horoskopskog znaka? Ja sam taj kviz rešila pre neko večer. Okej, onda ću ja da ga rešavam. Okej. Okay. Ako se dobro sećam, prošli kviz koji je bio, radili smo šta, Marilyn kviz? Mm-hmm. E, tu je Anita davala odgovore. Da. Sada, ko će da čita? Evo ja ću. Moj omiljeni element je vazduh, vatra, zemlja, voda. Zemlja. Moja najveća snaga je moja odlučnost, pozitivnost, instinkt, lojalnost, praktičnost, uniqueness. Jedinstvenost, ljubaznost i mašta. Pa kako mogu da se odlučim? Ja sebe nalazim u svim ovim odgovorima. Aman zaman. Mogu ja da izaberem umjesto tebe? Ne! Okej. Okay. A šta misliš, kao ti ćeš da imaš bolji uvid u moju ličnost? Da. Šta misliš da mi je najjača strana? Imagination. Ne! Ne! No dobro. Pozitivnost. Pozitivnost. Pozitivnost, a sad čekamo da se on loaduje. 3. Moja najveća slabost je moj ponos, moj strah, moja tvrdoglavost, moja nepromišljenost. Ajde sad pročiti sve ponovo, za svako da imam odgovarajuće lice. Moj ponos, moj strah, moja tvrdoglavost, moja nepromišljenost. Eto, to mi se sviđa. Znači, koja ti je slabost? Slabost mi je... Tvrdoglavost! Pa čekaj, zar je weakness pride? Stabrno si, ja sam tvrdoglava od uvek. Ne uopšte! Evo četvrto pitanje. Izaberite objekat na nebu. Sunce, mesec, zvezde, planete. Mesec, odmah iz topa. Kada čitam svoj horoskop, najviše me interesuje područje ljubavi, posla, putovanja, prijatelja. To je to. Ja skoro nikad ne čitam svoj horoskop. Ali kad ga čitaš, što je vrlo retko, to je vjerojatno onaj godišnji. Dakle, šta me interesuje? Interesuje me posao. Da, work. 6. Moj horoskop je uvek tačan, nikad tačan, ponekad tačan i... Praktično moj život, tako piše. Sometimes, samo ponekad je tačan. 7. Najvažnije mi je da moji prijatelji budu zabavni, odani, pametni ili sve navedeno? Sve navedeno. Ko može biti prijatelj sa glupim čovekom, osim ako je podjednako glup? 8. pitanje. Kada sam u grupi ljudi, ja sam pod 1 vođa, pod 2 pratilac, kako se kaže follower. Dobro. Pod 3 rešavalac problema. I pod 4 ništa od ovoga, ne volim grupe. Ništa od ovoga, ne volim grupe. Moj život je uglavnom misteriozan, zabavan, čudan, ozbiljan. Zabavan. U stvari nije zabavan, nego smešan. A da, nije fun. Nego funny.
smešan. Ako nije mi smešan život. Da je fan, bilo bi zabavno, pošto piše funny. To je kao valjda veseo. Pazi, nije mysterious, nije serious, nije weird, znači funny. Funny. Izaberete životinju. Ptičice, debeli rakun, miševi i konj. Tebi jednostavno. Debeli rakun. Da, ja sam htjela da kažem rakun, onda sam pomislila žao mi da izbjegne male miševe. Okej, rakun. Klikni. I posljednje pitanje, moj znak je... Love. Okej. Okay. Dobila si isto rješenje kao i ja pre dva dana, Pocahontas. Obe smo Pocahontas. Zašto? Kad ja nisam ni gledala taj film. Ja sam gledala da. Okej. Okay. Bila sam mala i skupljala sam čak i taj album sa sličicama je bio, 95. na primjer. Ja sam tad već išla na posao. Da, znam. Dobili smo isti rezultat Pocahontas. U tvojoj suštini je balans u prirodi i poštuješ lepotu zemlje u kojoj živiš. To je tačno. Smatraš životinje svojim prijateljima? Da. Moguće da čak i neku vrbu smatraš za člana porodice. Hoće da kažu da si dobro raspoložena i prema drveću. Ja volim drveće, ali ta rečenica zadnja mi se čini malo psihodelična. Da. Psihodelična? Psihodelična.